mi disse padre, patria è un ludi ma uno scene l'ave, le scene crude ma che mi disse padre. Dobar dan, veliko mi je zadovoljstvo što ste pristali da budete gosti. Još kao klinka, mislila sam, Bože, ovaj smak, da li ću ih ikada upoznati. Pa posle ovog velikog povratka, dođe smo na isto mesto, odakle je zapravo sve počelo. Dom omladine. Kad je pravljena ova fotografija gore? 77. godine. Da, vreme se na dana. I sad ćemo lagano da uđemo unutra, da pokažete mesto zapravo gde je sve počelo i da razbijemo tu mistifikaciju. Različite su priče o tome zašto baš smak i kako je. A bile i oni koji su bili pametni pa se setili kako da vas zaštite izmišljenjem jedne skraćenice. Evo to. Ajmo. Hvala što ste pozirali, baš je bilo lepo. Znači, istorija počinje ovde. O, to je smak krenuo odavde i... Imam tu još neke prostorije, ali ovo je ova glavna, koja je bila malo plića, pa je iskopano dole, da bi bilo malo veće. Malo dublja. Neka sam ja mogu da dohvatim ove gore, sad ne može. Sad nema šanse. Zato što je potkopan ovaj pod. Da, jedno vreme je to radilo kao neka diskoteka, mislim. Jo, jo, beš, kako beš? Da. Ali mi smo ovde, dođemo oko tako po 10, po 11, pijemo kafu i onda smo ceo dan smo tu malo kao prodi vremena. Kad pade kiša, onda po jedno 200-300 kofa vode iznosimo. Da. Napoli, oto se zbog plavilo. Poplave, da. A zapravo je da točak nije krenuo preko Kragujevca, ko zna kako bi se priča o smaku razvijela i da li bi vas uopšte bilo kad ga je tata poslao u svet. Svet je tada izgledao kao Beograd ili Zagreb, na primer. Da. Pa kako to, baš Kragujevac? Zato što mora postepeno da se ide, ne može da se kaže. Tako male krsne, kao? Pa tada je Kragujevac bio dosta aktivan što se tiče sviranja. Bilo je puno mesta za sviranje, puno grupa i jedna od tih je bila ta grupa koju smo mi sastavili kao smak. Ali se pre toga zvala i Senke, i Gentry, kako već. I mi smo praktično za praznike 29. novembra 1971. krenuli da sviramo to pod imenom Gentry. Kepo se priključio 7 dana kasnije. I negde od 5. 10. decembra smo već krenuli kao smak. Zanično, da, to je ono kao. Da bi već u januaru imali prvi koncert u Kraljevu. Ne. Solo koncert. Bile su te mistifikacije oko toga odakle smak. Ja sam našla, čini mi se, autentičan odgovor, a to je beše neka pozorišna predstava koja nikad nije igrala, da. A koje je ime bilo smak? Jeste, pa evo, predlagali smo kako se zove ta grupa i Zoran je predložio kao ajde da pitamo čoveka koji radi tu predstavu da nam da ime za smak. A, evo da ne. Da. Četi se, ja. Mislim da je to nešto bilo vezano za 21. oktobar, kao neka drama ili pozorište, nisam baš siguran. I tako se zvala ta predstava. Onda se nama to svidilo ime smak, znači nije imalo nikakve veze sa tom skraćenim, tom samostalnim muzičkim ansamblom Kragujevac, nego baš smak kao smak sveta, kao smak muče, kao nešto. Kraj. Nešto što treba se desi novo. I eto, to je originalno objašnjenje, mislim, pošto su ljudi stalno to umešali s tim. Pa dobro, ali skraćenica imala razlog, pošto je bila zapravo vađenja. Sad ovi novi klinci koji vas obožavaju, verovatno kad točak kaže svirali smo za 29. novembar, uopšte ne pomisle da li je to bio neki praznik. I ne vezuju to za to. Da, je bio najveći državni praznik. Da, pa ne, nisi smeo da se zoveš nikako, a da to ne zvuči malo reaktivno, mislim. Mi smo onda, nismo skrivali svoju orijentaciju, mi smo bili hipi. I to se naslanjalo na neku levu ideologiju koja je tad bila vladajuća. I ovde imate jednu, kako da kažem, normalu. Tačno ovako, dijagonalno se nalazi bivša zgrada
centralnog komiteta. Komitet. Znači, to je partijski hram. Preko puta onda crkva, imate, misliš, što je još? Na toj liniji, prema vama imate crkvu. Pravoslavnu crkvu koja je sve, jeli, tradicija naša. I imamo ovaj Dom omladine koji je hram nekog novog života, odnosno novog pogleda na život. Bilo je tu i pisaca, i glumaca, i pesnika, i slikara. Evo, sve. Nas, muzičara, raznih. Jer gimnazija je bila, evo, 20 metara odavde. I tu, kafa je bila, žabe, ne znam, da, pozorište. I Burek čaj. Je bio tu. I Burek je tu bio isto, odmah preko puta. Što je vrlo bitno. Jedno od retkih mesta koje je izgledalo uopšte tako, je konfigurisano tako, da se skupio baš onaj sloj ljudi koji su, nisu to bili samo dobri. I odlični, ne znam, nego, bilo je tu, Boga mi je ološ. Ali taj Ološ je korespondirao sa nama. I ovaj... Eto. Kako ste uspevali da krotite Ološ? Ne, uopšte nije bilo nikakvih problema, bili smo drugari. Družili smo. Oni su voleli nas. Da. I tako je to ovaj, prolazilo to šta su oni imali sa policijom, to nas nije interesovalo. Uglavnom, niko... Evo, mi smo imali probe ovde, a nas su slušali kad otvorite ove prostorije tamo, postoje dva prozora. I tu se nakupe i slušaju po sada. Slušaju, da. Kad se pusti iz gimnazije, oni svi stoje i slušaju. Eto tako je bilo. Mislim, jednostavno, postojala je nekakva tradicija ovaj, ovde, a mi smo se uklopili sa nekim svojim razmišljanjima. Imali smo duge kose, tako malo šareno bili obučeni, tako da se to njima uklapalo, ja mislim. Bog toga nas niko nije ništa pitao. I niko nas nije dirao. Pozvani smo jednom u opštinu, dobili smo po značku. Jeste, da. Voleo nas je predsednik opštine, ono kad nas vidi sve super. Čak i načelnik SUP-a isto nas je, što se kaže, gotivio ovde. Ali sad pričate to, hipi, deca, cveća, da. Ove, čitala sam jedan vaš intervju u kome ste rekli, nama nikad nisu bili potrebni stimulansi. Ja sam često pitao šta je to joint i zašto je to ljudima potrebno i zašto se uvek rock muzika vezuje za alkohol i narkomaniju. Mi nikada nismo pili i nismo se drogirali. Ne, pa tada vam kažem, svi naši roditelji, koliko ja znam, su volili da neku brlju popiju ili tako nešto. Ja to znam za stimulans. Gotovo ništa drugo, a verujte mi na reč, u ono vreme mi nismo znali ni šta je to. Mm-hmm. Ali to se vezuje za hipi generaciju. Pa ne, ja mislim da se to prevezuje za velike centre. Pričao sam o Hendrixu koji je pobegao iz Njujorka zbog prevelike navale te mode. Mislim, svi su se drogirali, on je pobegao negde u Evropu koja je bila koliko toliko zdravije. A šta mislite, te Kragujevac je bilo potpuno zdravo mesto što tiče toga. Mislim, bilo je pijanica, bilo je nekih narkomana ovde, ali mi smo na njih gledali kao... I svi su bili poznati. Kao na nešto izvodno. Da, sa željenjem, kao evo... Da. Čak su neki pomrli. A bili su naši fanovi, baš ovaj, nam je bilo zbog toga teško i žao. Onda je to bilo drugčije, onda, ne znam, ali pijanica je bilo. I mi smo volili tako ponekad da popio, mada niko od nas nije alkoholičan bilo. A kako su se stvari izvitoperile i rock muzika počela da se vezuje isključivo za drogu i za... Šta je došlo posle? Pa evo, sama muzika to traži, evo, tehno. Aha. Kako bi vi slušali tehno da niste na nečemu? Da, na ekstazi. Potpuno je nelogično. Da, na pilu. Kao Čekić i nakovanj, jel? Da. Kada se udaranje neveliki. Da. Lepa je muzika za izbjegavanje, ali... Da. Ne daj Bože nikom. Ovako, da. Mislim, mi bi ispali malo staromodni, ja jesam staromodan, verovatno, ali, znate kako je s muzikom? Muziku čovjek ne može tako brzo i lako da nauči. Znači da to treba i godine, kao za bilo kakav zanat, za bilo kakvu umetnost, veštinu i ovaj, mudrost. I šta ćemo s tim? Treba upoznati, ovaj, nije to samo Čekić i nakovanj, ima tu još alata okolo. E, kad bi se stvari sad poređale, pre nego što pređemo tamo da sednemo ispred scene gde ste prvo nastupali, kad pominjemo već mladu i novu muziku, šta slušaju vaša deca? To čak našla sam u nekom intervju kako ste se žalili da vam ćerka sluša jednu, baš ću da kažem tako, bljuzga grupu iz Hrvatske, da ste prvo probali lepo, da ste probali cinizmom, a na kraju ste CD bacili u đubre.
Da, posetili ste me na to, zaista. Da, to je bilo davno i nikad više. Moja ćerka, svu sreće su profesionalni muzičari, evo, baš ta o kojoj pričate, ona je sad profesor u školi i vrlo brzo je shvatila o čemu se... Zapravo ona nije imala stav, nego je to bilo po inerciji, šta sluša i njena drugarica, to je valjda i ona. Da, društvo, društvo. I onda sad, pa ove dve mlađe koje sviraju klavir, ne izbijaju iz Dangube tamo ove beogradskog kluba Dangube, da sviraju rock grupe. Mislim, one su metalci, šta da vam kažem. I manje više obožavaju Smak i slične grupe. U ostalom, na raspolaganju je sada sve, može da se fino razabere. Šta slušaju? Da, baš što se tiče, moj sin svira grupi Timbal, baš su svirali ispred. Svira isto blađi i dalje. Nikad ništa nisam pokazao, niti mi je pitao, niti sam uticao uopšte na to šta on voli da sluša. Mislim da je to pravi način. Kepa ima svoje viđenje, a njegov sin viđenje sa scene, ja sam rekla, jel? Da. Kako izgleda nastupati s detetom? Pa tako se, dobro je, to je zapravo bila točkova ideja. Što normalno, glupo je odbiti, za njega je to velika škola. Vežbali smo jedno vreme kod mene kući, u stvari spremao je točak materijala za film, za Vidanitsko plavo. I ja sam nešto zakasnio i moj sin umeđu vremenu sedne za bubanj, oni sviraju. I ja dođem i priključim se. I onda on kaže, što ne biste vas dvojica svirali. A sad šta je poenta? Obično, kad neko jedan bubanj svira, drugi improvizuje i uglavnom se tako bazira neka ritmika. Ali je najteže bilo svirati unisono. I tako da, to smo uspeli da uradimo. I što je njemu dosta značilo. Dobio je na čvrstini i nije mu lako bilo, kao dete svira pored točka, pored mene, bez obzira što sam mu otac. Tako da je baš napredovao. I dobro zvuči. Vaše dete? Pa isto vezano za muziku, završila akademiju muzičku u Novom Sadu, magistrirala je skoro, predaje kao profesor u školi i stvarno ja sam bio šokiran kad mi je rekao da je član nekog benda. Kakva je to muzika? Neki dark metal. Dobro. Ja, to je nevjerovatno. To su obojni metali. Obojni metali, da. Ali, da, mislim, normalno. Deca idu stopama roditelja. Točak, kad vam ćerka govorila smaraš kad ste učili da svira? Nisam ja čuo tu, kako se kaže... To je glagol. Glagol. Taj glagol nisam čuo u kući. Da, da, smaranje. Smarati ne postoji kao. Pa zato što sam ja s njima stvarno u aktivnoj vezi. Mislim, što se tiče učenja, ja njih podučavam kako da sviraju muziku na klaviru. Meni je sve jedno na čemu čovjek svira, na čemu radi. Ja sam njima pokazio to od prvih dana, nisam ni znao da to umem. Neverovatno skromna priča o nepoznavanju klavira kao instrumenta za čoveka koji je probao sam da napravi klavir. Da. I napravio bubanj, ispravio bubanj na kraju. Pa kaže meni otac moj, kaže, nemoj rade, teško je to mnogo. Nemoj. I ja sam sam shvatio, preko tata je rekao, imam žice. I napravim samo rezonatorsku neku kutiju ovde, nešto da udara i to je... Zategneš i to je to. I posle razmišljam, aha, rekao, kad ja to udarim, ono treba da se... Udari žicu. Ne, da traje to. Kako kad udari i ostane na žicu. E, to, kako da se vratim... Problem je bio da ton ostane. Ja ne, toliko komplikovano, mislim. Ustao si posle. Postoje dve poznate mehanike, ja to onda ništa nisam znao. Samo me otac upozorio, rekao je, mnogo je to teško. Bilo je lakše prekrojiti svoju gitaru. Jeste, ja sam prekrajao i basprim njegov koji je on meni poklonio. Stavio sam tremolo ručicu na basprim. E sad ćemo o roditeljima i tome kakvi su bili vaši roditelji posle ove priče o vama kao roditeljima tamo negde na mestu da gledamo scenu na kojoj ste nastupali na početku. Ajmo. Kad biste postavili priču o tome zapravo kako ste vi stasavali, ima tu neke sličnosti. Recimo, Kepa, evo sad ne možete sinu da kažete da je odličan bubnjar, a svojevremeno ste dobili bubnjeve samo zahvaljujući tome što ste se na 3 nedelje upisali u školu iz koje ste pobegli posle. Je li to tačno?
tačno. Ali to vreme je takvo, mislim, za sve, za bilo koji student da se opredeli dete, to je ono, moraš da to radiš tajno, da ne bi roditelji saznali, pa moraš da učiš ono što ti oni predlože. Međutim, kad sam imao 12 godina, cijela ta moja generacija kad su pojavili Beatles i Rolling Stones, to je odjednom revolucija, opšta revolucija. Kako je meni tad bilo u glavi samo da sviram. Ali ono, roditelji su mi nametnuli harmoniku, tad bio popularan instrument. Ja ni jedno kolo nisam znao da sviram. Pa ne, ozbiljno. A da igraš? I to nisam znao. I i valjda genetski, eto, osjećam muziku, harmoniku nisam volio. I pošto su moji roditelji muzičari, tu je bio i buben neki, dobar što stvari. Kako sam ga uzao, odmah sve proradilo. Eto, jednostavno, mislim da tu Bog umešao prstu. A šta su vas naterali da upišete koju školu da biste dobili bubnjeve? A, kamene rezac. To je dobar posao, kao da, da, siguran, ima para. I koliko ste izdržali u školi? Jedan dan. Jedan dan. Jedan dan. Pa da li je moguće? Ali bubnjevi su stigli pre prvog odlaska u školu, jel? To je bio uslov. Pa to mi je obećan poklon. I ja sam sve to upisao kako treba i eto. I sad si kamenorezac. Kamenorezac. Metaloglodač. A Zorane, vaša priča je isto priča koja je, da kažem, nastavak porodične nekog biznisa, jel? Pa ne. Krojački. U stvari, da, ja ti si bio krojački. Ja, isto kao i Kepa, prinesao sam se strašno na muziku i ja sam završio osnovnu školu, onda sam razmišljao koja je škola koja je najkraće traje. Dobar kriterij. Tu sam našao neku školu koja je tad bila kao neki zanat, trajala je dve godine samo. Onda sam rekao, to je prava stvar za mene. I samo mi u glavi je bilo kako da se ja bavim muzikom. To je nevjerojatno što Kepa kaže i sličan osjećaj da, mislim da to toliko bilo jako da prosto ništa, naravno roditelji su tražili kao nešto bolje. Sam rekao, ne, ovo je kao nekako sam uspio da ih tu, da je to škola kao za mene. Samo da bih to što pre završio, eto, da bi njih možda kao zadovoljio. I onda sam sećao se da sam, to je bila škola nekih zanata, škola se zvala kao škola učenika u privredi. I ja odem, to je, i mene, ono, dobijem po zadatku da je to, recimo, oštrač u zastavi. I onda jedan dan je bila praksa, jedan dan bila škola. I onda zastava je radila 6 ujutru. Znači, ja odem, ono, dan, jedan, drugi dan, vidim da je to, mislim da to nema veze sa životom. I sa metalom, mislim. A otac mi je bio šnajder, ima je tu radnju u centru grada. I ja nekako probam da se prebacim kod oca, da kao na drugi zanat, računajući da će mi biti lakše. U stvari, otac rekao, ok, ali ja radim od 7, svako jutro 15 do 7, čišćenje radnje, da se založi. Još gore nego od drugu. I sad, poenta, na kraju godine je on dao meni ocenu iz prakse. Pošto nisam ja bio jedini tu pripravnik na zanatu, bili su još neke devojke, nikad mi nije, na polugodinu mi je davao trojku, pošto je bilo boljih od mene, i na kraju godine jedva četvorku. Mada je on mogao da mi da 5, znači nikad mi nije dao 5. Jer su drugi bili bolji od mene, koji su isto bili kod njega na zanatu. I to je interesantno bilo. I onda, prosto, mislim da je to takav jedan stav tvrd, da je to bilo jako dobar, jer to mene još više teralo da nešto ja sam pokušam da radim. I posle toga sam ja počeo da sviram u nekoj toj lokalnoj grupi i ja sam ga pitao da li bi mogao da nekako da mi da neke pare, ja kupim pojačalo gitaru, i on je rekao kao nema problema. I tu me baš onako oduševio. Ja sam svirao i posle par meseci sam neku lovu skupio i vratio sam. I od tada sam ono kao... Samostalno. Nekako, da, samostalno. Borise, šta su vama roditelji priželjkivali? Kakvu budućnost? Kakvo školovanje? Pa ja nisam imao tu sreću da mi, recimo, otac bude neki zanatlija, pa da njega da učim zanat. Bio je komunista i ja sam nastavio njegovim putem, utrtim putem i tako da Titovim. Šalim se, stvarno, on je bio antitalenat za muziku. Volao je muziku, ali kad zapeva mi svi izađemo, sklonimo se. Ali majka mi je strašno pevala, još kao mlada, i od nje sam malo pokupio i tako.
Moja čerka isto je na mene i ona peva super. Koju školu ste vi eskivirali ili završili? Sve škole sam eskivirao. Eskivirao? Koje sam mogao. Koje sam mogao. U priči o talentovanoj porodici kaže u jednom tekstu Puriša Đorđević kako je Točkov tata imao najlepši glas u Čačku i kako su ga obožavali u amaterskom kulturno-umetničkom društvu i da je Točak imao na koga da nasledi muzikalnost. A boga mi je taj nadimak, mada su ga onda zvali Točkić. Da, bio mlad. Da, da, pa moja braća starija su bilo nešto, 5-6 godina stariji, njih su zvali Točkonje. Točkonje. A ja sam se pojavio nešto kasnije i onda, ajde da bude neki novi nadimak, pa sam bio Točkić. Točkić. Dobro, sad si porasta, Točak. Ovde su počeli da me zovu Točak u Kragujevcu, stvarno, spontano. I moj otac, često ga pominjem, stvarno, nije on mene konkretno naučio, ne znam, čemu, muzici. Pevo jeste, pevo je bas u horu i... On je bio basista, ali umeo malo i falsetom da zapeva gore, nekako malo bel canto, što se kaže. Ja nisam imao tu sreću da, osim tog instrumenta koji je otac imao ovako, pa je svirao na njemu, to je bilo dovoljno, vrlo rano sam krenuo da se bavim muzikom. Ako postoji nekakav kapital u svemu, onda je to. I kad kažem rano, onda to je vrlo, vrlo rano. Ja sam došao ovde sa svojih 20 godina u Kragujevac. E, samo dodam, svoj prvi instrument sam kupio pre toga u Belgiji. Svirao sam tamo 3 meseca, tezgario, zaradio, kupio gitaru i upoznao se s Kepom i tako i to na to. Ima jedna divna romantična priča o kupovini instrumenta u Čikagu. O njoj je pisao Momo Kapor. Kako Točak kupuje instrument da u Čikagu se napuni radnja, onda pogleda, pita za cenu i kaže, oh, ovo nije za mene, i okrene se i izađe. Da, da. Pa ja sam uvek u svakoj situaciji učio šta ko radi. Tako sam učio od Mome Kapora kako se pišu knjige. Moma je bio stvarno majstor svog posla, mada je on po obrazovanju bio slikar, ali ja mislim da je bio talentovaniji za pisanje, što se i pokazalo kao tačnim. On je jednu ispričanu priču, sa možda dva izvora, nešto sam možda ja rekao, nešto je rekao David Moss, koji je s nama sarađivao, inače odlično govori ovaj naš jezik, mu ispričao taj događaj. Događaj je bio da sam ja nakon našeg nekog odlaska u New York uzeo par dana da skočim do mog brata koji je živeo u Čikagu, da ga obiđem. I moj brat, šta će nešto da mi kao da uspomenu uzme. Ja poželim gitaru Fender Stratocaster, koji je zapravo bio polovan još u ono vreme. Pa daj, kaže, kupi nešto novo, šta će ti vas tarudije? Ne, rekao ću ovo baš. A on je već tad koštao skoro duplo više nego nova gitara. I eto, ja sam to probao i jednostavno bio je David koji me terao da se uključim u pojačalo, da malo sviram. Bilo mu stalo do toga da čuju okolo. A ja sam svirao ono što mi inače sviramo. Nešto sam probao, me terao, aj sviraj ovo, sviraj ono. I onda su svi stali ovako pogledali šta se to dešava. To neki radio ili neko... Skupio se narod. Pa retkost je da u neku tako prodavnicu koja je Bogu iza nogu negde uđe neki profesionalac. Mislim, to je retkost bilo. Eto, to je priča. Evo, možda je malo neobičajno, međutim, Moma... Je to da svoje... On je čovjek pisac. Da, on je to nafilo ovako jedno više puta red ovoga, red onoga. Mislim, cijela priča u globalu je tačna, ali sam raspored radnje je malo njegov. Završio je divnom rečenicom, Točak je samo probao gitare. Zamislite tek da je počeo da svira. Šta bi se dogodilo? Ali ste negde izjavljivali da je zapravo ključ uspeha u vežbanju i u tome da se počne što ranije. Kažu da kad ste počeli na instrumentu svoga tate, rekli ste ja ću ga jednoga dana razbiti i
dosledno ispunili što ste obećali. Ne, ja nisam ja to rekao, to je rekao moj otac. On je rekao meni, pošto je majka bila stalno uplašena, da ako me otac vidi sa tim basprimom, da će da me prebi. I on je mene video prvi put i ovako se nasmešio i kaže, znaš šta, ma neka ga razbije, kaže. E on je, ja ne znam, ali zaista njegova podrška i njegovo mišljenje u odnosu na to što ja radim je bilo presudno za mene i dan danas. Ta njegova svest o tome koliko ja to volim, šta ja prema muzici osjećam, mogli bi o tome da pričamo još, ali je bukvalno njemu taj instrument više ništa nije značio. Nažalost, on nije imao novca da mi sad nešto kupi, nije se imalo. I ja sam zaista razbio taj basprim kad sam prvi put dobio gitaru o banderu, ovako, tras! I to je bio kraj, ali sad mi žao, znaš. Ali šta ćeš, ja sam preteča Hendriksa, znaš, posle imam početno. Da. Ali kad smo već napravili taj dogovor za bend, a mi smo faktički još počeli radimo, ja odlazim u Čačak, kod Točka, on je samo u Ključkoj. To je bilo kako je neka radnička ulica Točka, jel? Da. Da. Skromno i sećam se, kad mi je otac bio živ i samo mi je rekao, pazite mi na Rada. Rada. To je u Čačanski. Samo kada pazite mi, smo krenuli već za Kragovac, kaže, pazite mi na Rada. Da, pa jeste, on je bio prilično u godinama kad se ja rodio. Onda je već 72. on umre, tako? Jeste. Tako da, tad sam ga vidio jedini put. Pričali smo o školovanju svih, sem o vašem. Imali ste specifičan način završavanja škole? Pa evo, reći vam, ja sam imao sreću, u našoj školi, osnovnoj školi, nije bilo nastavnika muzike. I to mesto je popunjavao profesionalni muzičar iz orkestra, gde je moj otac inače pevao u horu, a on je svirao u orkestru. Čačak je imao tad dosta jako kulturno-umetičko društvo Braševići. Oni su bili svi jako obrazovani muzičari. Ja sam kod njega učio 4 godine. On je bio violinista, vrlo strog čovjek. I isto se desilo, prepoznao je kod mene to. I ovako, ja pevam terce stalno. Pevamo iz klupe, pevamo pesmu. I on, kao, ko peva tercu? Ne znam da kažem ošte, ti će me ubio. Nisam ja. Ne, ne, ne. I posle nekog vremena sam shvatio da ipak treba, znaš, da budem kukavica. I ja kao... I onda je, kako se ti zoveš, prezivaš? I onda je krenuo da priča prvo o mom ocu i uopšte o toj njihovoj saradnji, o svemu. Kaže, vidite, to je, kaže, talenat. Nikomu to nije tražio, on sam peva tercu. To je bilo nekad nešto. Onda izvede devojku koja je bila najlepša, najbolji džak u isto vreme u odelenju, da pevamo Marijane, Marijane, Čabarijak ne viješ, ali u duetu. Ovako, glava uz glavu. Mi smo crveni kao bulke i jedno i drugo. Dakle, imao sam neverovatno sreću da tokom tog... Ja se samo toga sećam iz škole, ničeg drugog. Voleo sam samo to i matematiku, ništa više. A redovno školovanje ste prekinuli posle ekskurzije? Jeste. Onda je došla moja bolest. I ja sam bio, kako da kažem, bio sam sklonjen na 4-5 godina. Zakasnio sam za mojom generacijom i sve se posle prenulo, evo reći vam, ja sam već sa 15-16 godina pokušao da nešto upisujem, nisam, prestario sam, nisam mogao više da upišem. Kako je to čudno? I onda sam slučajno upao u atelje kod Žike Maksimovića, koji je bio u to vreme vajar, mislim, dobar, standardno dobar vajar. On me je primio da tu kuvam kafe, da malo sviram gitaru, kad dođu njegovi prijatelje. To su bili sve uglavnom intelektualci. Tad sam prvi put shvatio šta to znači intelektualac. I počeo sam da učim od njega. Kako pričaju, kako razmišljaju. Jedan fini svet, dolazilo je puno ljudi iz Beograda, pomenući čumu, glumca, ne znam, tikala, slikara. Dolazili su mnogi slikari, pisci, uopšte, ta praksa se nastavljala kasnije kod Puriše Đorđevića u Beogradu. Evo, pričamo malo pre o momi. To je stvarno jedan duh koji bi trebalo negovati. Ljudi koji
koji se interesuju za nešto, treba stalno da se zajedno. I ja sam to osetio. Onu ulicu koja mi je bila ponuđena, sam negde ostavio tamo. Pa i to su mi bili drugovi, mislim, ali ipak nikad nisam otišao da nešto kradem, da se time bavim, nisam mogu. Oni su mi odmah rekli, ovi moji drugari, moji gupi. Kaže, ti ne možeš da trčiš, kaže, batali. Ja nisam ni voleo to, ja pravo da vam kažem, nisam voleo krađu. Jednom sam ukrao sunđer na nagovor mog druga i šef robne kuće me prebio, mislim, udario mi je 150 šamara. I rekao je na kraju, poljubi ovu ruku i reci da to više nikad neće da radiš. Ja sam to uradio i nikad više. I to je bilo zadnje. Zadnje? Ali sunđer, mislim, čekaj. Da. Znaš, ono, kao, ajde da si joj. Da. Ne, ne. E, sad nastavit ću samo još ovo. Ja sam nastavio da se školujem u bolnici, pošto je bolnica imala školu, i tamo sam nastavio školovanje. Vrativši se otud, ovo se sve ispodešavalo, sam malo pominjao, i ubrzo potom je došlo ono što je sigurno moja najveća škola, to je rad u grupi. Ali po onom kroz što sam prošla, izgledalo je kao da vi niste uživali u popularnosti. Kao da je to bilo u početku neki balast, da ono skandiranje točak, točak, do trenutka dok niste počeli da se takmičite, kome će više točak kepa, kome će da skandiraju, dok u tome niste našli neki štos, sami ste izjavljivali da ste hteli da propadnete u zemlju od sramote. Pa nije bilo uobičajeno. Pazite, mi smo došli relativno malih sredina i za nas tako nešto prosto nije normalno. Ne zato što smo se mi trudili da budemo normalni, nego zato što nas je život tako napravio i ne postoje situacija da si ti sada nešto drugo osim onoga što jesi. Ja to sada gledam bar tako. I to je neki normalan stid, nije to. Drugo, mi nismo bili u Beogradu i nismo se šetali koje kude. Da smo bili tamo, verovatno bi se družili, pa bi se i mi iskvarili, pa postali bi. Svako voli publicitet, svako voli slavu, gloru i to sve. Međutim, to možda bude i štetno. Mislim da nismo ne bili svesni, u stvari, koja je težina toga što radimo. Nam je to bilo normalno. Mislim na muziku, na sviranje. Ali to je počelo nekako spontano, to točak, točak. Ljudi su dolazili, skupljali se kao neki fanovi u to vreme, iz Kragujevca, raznih gradova, samo da čuju. Važili smo u to vreme kao neka cool grupa. Ljudi idu za nama, gde mi tu i ono. Nama je to bilo kao normalno. Mi smo mislili da mi nešto sad radimo, ne znam, neku ne znam kakvu misiju. Izlazili su u to vreme različiti tekstovi u kojima je pisalo, na primer, točak jedi gitaru. Ili, urbana legenda, točak ume da psuje gitarom. Šta je to sve značilo? Jao, to je... Pa to jeste preterivanje. Niti ja mogu da jedem gitaru, niti mogu da pričam s njom. A zašto bi to radio, ako mogu da sviram? To je prosto pitanje. A to sa psovanjem gitarom? Pa nije lepo psovati. Ali ljudi hoće da... Prosto da podsjetaju ono što misle, možda... Da, ti si neko tu kao neko asocijaciju pravi nam... Da, jesu. Znaš ono to, znaš ono to. Radi si to, nemoj. Da, pa je to možda asocijalo ljude. Znate, sad koliko vidim, publika gleda uglavnom u pevača i uglavnom u gitariste. Mi smo frontmeni. I tu je koncentrisana sva pažnja, slušaju tekst, pevaju tekst, publika hoće da učestvuje. A ako je neki riff dobar, onda skaču, a ako je neki tekst, oni pevaju taj tekst, svi. I to je to, to je ugođaj. Ali ono što ostaje, pa to se sve zaboravlja, a ono što ostaje, na svakom koncertu možda vidiš i pevanje i sve, ali pomeranje publike, u nekom pravcu željenom, to se uglavnom ne dešava. I, evo, mi smo prihvatili da sviramo u Kragujevcu, to je naš grad, bez obzira i festival je, ali naša politika je da više ne sviramo na festivalima, nego da upravo sviramo solističke koncerte,
da bi vratili snagu u rock muzici i da da Bog da bude još tih grupa kao što smo mi, stariji, zreliji grupa, da to isto rade što mi radimo. I onda bi se snaga roka vratila. Ja ne znam kome to da dokažem, pokažem, osim da se to desi zaista. Sada postoji tehnološki uslov za to i onoliko, mislim. Nekad nije bilo. Mi smo, samo da vam kažem to, 75. godine skupljali pare, sve crno iza nokta, sve smo potrošili na kupovinu prvoga ozvučenja. Dakle, mi smo imali prvi u Jugoslaviji, onaj, three-way sistem. Ja nisam išao, ali išli su Kepa, Zoran i Boris u London, te su kupili to ozvučenje. E pa, neka oni kažu malo više o tome. Ali to je bio, reci, bio je deo ozvučenja grupe Queen u to vreme. Kako ste došli do dela ozvučenja grupe Queen? Pa eto, našli smo tu prodavnicu gde je taj Turner pravio te kutije i saznali smo od njih. Da, nismo ni znali. Nismo ni znali da je to od njih. I on čovjek kaže, ovo je deo do velikog ozvučenja koje je grupa Queen koristila. I normalno mi smo porasali. Odmah smo bolje svirali. Bolje smo svirali odmah. A uglavnom mi dobro svirali. Pa pominjem činjenicu da smo mi imali tako neke prve instrumente. Nije to bilo ne znam šta, ali mi smo tačno znali šta nama treba da bi danas, zašto se publika interesuje za to što radimo? Zato što mi znamo da baratamo s tim stvarima, razumemo se u tu tehnologiju i onda smo spremni, samo ja pitan Kepu kako ćemo ovo za 10-15 godina da radimo, nije mi jasno. Šta kaže Kepa? Već sad... Ne vidimo da se popnemo na binu. Pored bine će biti hitna pomoć. Ne, pobrini se za najgore. On zna kako se... Da, to gospodina stvarno nisam puno pominjao. Ipak postoji još jedan gospodin koji obezbeđuje da to sve u jednom trenutku krene tako lepo. I ja ne znam, koliko god se mi trudili, uvijek se desi neki propust, nešto ne radi, nešto... To je Marfi, on obično se potrudi za te stvari. Marfi je gada. A mi smo ranije to govorili, đavo 30% uzima. I to nas je pratilo neka vrsta malera kroz celu našu karijeru. Imali smo toliko od toga da smo se mi u jednom trenutku i razišli. 81. godine smo se rasturili i eto, onda smo prestali sa radom, skupili se 92. A ponovo i 96. 86. 86, tako je. I eto, od tad smo prekinuli u tom sastavu, u ovom kako nas sad vidite, pa smo ostali ja i Kepa i radili smo film iz Antijskog plavo, pa sa tom nekom ekipom napravili neki novi smak i tavorili neko vreme, radili i onda, evo, situacija je tela tako da se reciklira publika, da se reciklira i sam smak i da to zajedno sve bude sad. Upakovali ste lepo tu priču o rastanku. Mene zapravo zanima, posle tolike kilometraže, toliko zajedničkih koncerata, kako se saopšti uopšte mi više nećemo postojati kao bend? Bilo je to jedan sporazumni dogovor o razvodu. Sporazumni razvod? Da, da, da. Pa reći vam prosto... Nije ni svađa nikako bilo. Ne. Mi smo bili drugari, pre svega, i prošli smo kroz razne situacije. I ponašali smo se kao drugari, ne kao velike rock zvezde i možda nas je to spasilo da ne bi doživjeli neke veće traume. Jer grupa koja je sklona padu, sklona je i svađama i razdorima, znate, poslovicu u kući gde nema para i braće se svađaju. I ništa, odlučili smo jednostavno da iz tog razloga neko vreme prestanemo. To je bilo zapravo neki privremeni. I to dokazuje i naše okupljanje već par godina iza toga u Beogradu na nekim koncertima, pa onda zvanično 86. Dakle, mi smo 81. prestali sa radom. I 86. rešili da snimimo još jedan album, pa onda kao da neku napravimo turneju, ali ovaj gospodin drugi o kome sam malo pre pričao, nije bio naš član. I onda opet pauza, 92. E, tada je ličilo na definitivni povratak. Imali smo tri koncerta u Beogradu, u Sava centru, ali baš zato što smo imali tri, mislim da smo napravili Kiks, je da je bio samo jedan, ostala bi neka glad za nama,
I tako je to kod grupe Smak. Ljudi se zažele toga što mi jesmo. Da smo bili prisutni tu, te zgarili koje kude svirali na trgovima, na rođendanima gradova i uopšte na raznim tim dešavanjima koje neko drugi finansira, gde muzika nije bitna uopšte, mi bi bili nešto što ljudi ne bi poželjeli. Ja govorim najozbiljnije o grupi Smak, ne samo na prostorima Srbije, nego na prostorima uopšte bilo kakvim. To niko ne radi. To niko ne radi. Niko nije takav Don Kihot kao što je grupa Smak Don Kihot. Ja mislim da smo mi baš jedan Don Kihot u mojim nekim očima i puno toga smo propatili. I financijski, materijalno i uopšte ovako emotivno. I ovo sad što se dešava, ovo je čist bis po meni. Da. Bis. Da. Ja sam to tako shvatio, ako treba svirat ćemo nekog puta bis, nije nao to problem. Da. A i terapija. Sad je, hvala Bogu, sve u redu. Samo da smo malo mlađi. Sinoć je bio divan koncert. Počeli smo ovu emisiju snimkom sa koncerta, tako ćemo i završiti. A evo, moram da vam kažem, pošto sam došla malo pre vas ovde, dugo ste se spavali zato što je dugo trajao koncert. Kogod me je sreo u Kragujevcu, pitao je, jel slikaš Smak? Jesu rekli da, bili su odlični sinoć. Hvala vam što ste i ovom emisijom pokazali da autentične zvezde čija slava je više decenijska, žive kao sav normalan svet. Hvala vam. Hvala vam.